Zbog novonastale situacije Ivanjičke ulice praktično su puste. Želeli smo da razgovaramo sa našim sugrađanima o koronavirusu, koliko je prisutan strah, imali panike, koliko se Ivanjičani štite. Zatekli smo na ulici sugrađane koji imaju preko 65 godina. Svi imaju razlog zašto su izašli iz kuće. Pa ne plašim, ali čuvam se onako što može da se čuva čovjek, pazi se. Pa jesam malo sama površina, ništa ne znači. Kaže, javite se lekaru telefonom, a niko snije na telefon, šta da kaže. Jeste li neke preventivne mere preduzeli? Pa jesam, mislim, što se tiče provetravanje kuće, pranje ruku 20 sekundi, najmanje i tako. Ne plašite se? Pa šta se plašim, ko se rodio mora i da umre, ne baš šta. Da ima li strah? Delimično. I plašim se i ne plašim se. Jeste li preduzeli neke mere preventive? Pa onaj neki, da kažem, minimum ili ono što se može, mislim, s obzirom da se radi, da se... Jel imate preko 65 godina? Ne. Jel vas plaši za vaše, recimo, i najmilije cela ova situacija? Pa, delimično i plaši, jer zaista je neizvesno. Jeste li vi ograničili vaše kretanje na neki minimum? Jesam koliko se može. Da li se plašite ovog koronavirusa? Plašim se, naravno. Jeste li preuzeli neke mere preventive zaštite? Jesam, ono što savjetuju epidemiolozi. Perete često ruke? Da. Jel imate preko 65 godina? Imam, ali imam oca 95, pa sam sad njemu poneo stvari, ne znam kako je regulisano ovde. Da li... Jeste li kretanje vaše ograničili na minimum? Jesam. Jel vas plaši ovaj virus? Ne plašim me ovdje. Jer se štitite, ste preduzeli neke mere preventive? Šta, ja sam doživao 86. godina. Pa ako vas mlade ne zakači, što će se ja plašiti? U jednoj od apoteka u centru grada smo zatekli natpis da sredstava za dezinfekciju kao ni maski još uvek nema. Apotekarke su preduzele mere zaštite, a mi smo razgovarali sa jednom od njih koja je pozvala na oprez. Kao što vidite i mi, prvo nemamo ništa od tih sredstava, nešto od rukavica, par pari koje su nam ostale od ranije, inače maske nemamo, gledamo sami onako da preduzmemo mere koliko možemo da se zaštitimo, pre svega da bismo zaštitili naše kuće. Mi smo mladi, zdravi, ali imamo kući starije ljude, hronične bolesnike, koje ne bismo smeli da ugrozimo. Ljudi još uvek nisu svesni situacije. Za sada u Ivanjici nema registrovanih koji su zaraženi koronavirusom, ali kako nezvanično saznajemo, ima ljudi koji su preventive radi u izolaciji. Nisu zaraženi, ali se prati njihovo zdravstveno stanje. Reč je o našim sugrađanima koji su radno angažovani u inostranstvu, a došli su posle dužeg vremena u Ivanjicu.